Kaži, imaš li broj telefona za mene? Da. Da. Važi, evo ponavljam. 01 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0. Je li tačno? Važi. Važi, super. Evo, počinjemo. Ja sam Manila. Baš mi je drago što si tu. Samo ti si, opusti se, sjedi. Ovako, prvo ti meni objasni u čemu je problem, pa ćemo onda vidjeti kako ti ja mogu pomoći. Važi. Da. Da. Ok, samo da ti pogledam malo, da ti vidim kosu kakva ti je. Je li zdrava? Važi. Svoje, da. Mislim, je li peglaš kosu? Da. Koliko je peglaš? 10 puta na dan. Slušaj, ako je peglaš 10 puta na dan, znači nije ni čudo da ti je suva. Stvarno, što da ti kažem? Jesi znala da peglanje nije baš dobro za kosu? Pa znam da je ljepše ponekad, ali uopšte nije dobro za kosu. Možda bi bilo bolje da je ne peglaš, barem ne 10 puta na dan. Ne znam nikoga ko pegla kosu 10 puta na dan, draga moja. Znači, to ne valja. Ne valja. Ne valja. Čekaj da jednom počešljam da vidimo kako je kad je češljam. Odakle si? Stvarno. Super. Jesi nas dobro našla? S autom si došla? Super. I što si došla kod nas? Ozbiljno. Drugarica nas preporučila. Baš mi je drago, super. Evo ovako, da je počešljam jednom, pa ćemo vidjeti ovako da vidimo. Ok. Šta si rekla? Izgubila je sjaj. Važi, znaš kako? Da te nešto pitam. Je li je često pereš? 5 puta na dan. Ne peri je 5 puta na dan. Molim te. Nemoj je prati 5 puta na dan. Normalno je da će izgubiti sjaj ako je peglaš 5 puta na dan. Ako je pereš 5 puta na dan, izvini, malo sam uglavnom. I šta si